Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, pratite program radio televizije Stara Pazova. Današnji moji gosti su je fudbalski klub Jedinstvo, trener Nenad Dragin, kao i omladinci Dušan Atanacković i Milan Faraga. Oni su se nedavno vratili sa priprema u Igalu i upravo to je tema našeg današnjeg razgovora. Pričat ćemo o samim impresijama, kao i uopšteno o klubu Jedinstvo i o njihovim planovima za budućnost. Nenade, počet ćemo sa vama. Kao što sam rekla u moje najavi, nedavno ste se vratili sa priprema. Jel možete da nam kažete kako je zapravo tamo bilo i otkud Igalo? Pa ja mogu da vam kažem kako je bilo sa stručne strane, a momci će reći kako je njima bilo sa igračke. Bilo nam je baš dobro. U smislu da je i malo vreme koje nas je omelo, a ja baš volim što nas je omelo, ali izabrali smo sport fudbal koji se igra napolju, nismo ni odbojkaši ni košarkaši, pa da radimo u sali. Tako da smo odradili 12 kvalitetnih treninga, jednu trening utakmicu i mimo toga smo radili na individualnim stvarima. Tako da od 1 do 10 skala, jaka devetka. Zašto Igalo? Imamo dobre kontakte sa prijateljima iz raznih delova, tako da su oni raznih delova Srbije, ali i inostranstva, tako da smo preko njih uspeli da nađemo odličnu ponudu u smislu smeštaja, u smislu uslova, terena, balona i sve što je potrebno da se isprati i da se isprati jedne kvalitetne pripreme, kakve smo mi odradili. Da li je ovo prvi put da ste na pripremama i da li je ovo prvi put da idete u inostranstvo zapravo? Nije prvi put. Prvi put smo na zimskim pripremama, praktikujemo letnje pripreme već, ja ne znam, dugi niz godina, uvek i planina. Pretežno Jahorina, iz istog razloga kao što ovo bilo za Igalo, jer imamo odlične ponude u smislu uslova i naravno cene. Radili smo, a dobro, ako računamo da je, mislim, Jahorina inostranstvo, za mene je sve to tu nekako domaće, što se kaže, tako da i u Crnoj Gori se nismo osjećali kao inostranstvo, nego kao domaći. Koliko je zapravo bitno da se organizuju ovakve vrste priprema upravo zbog socijalizacije igrača i razvijanja nekog timskog duha? Pa izuzetno bitno. Ja mislim da bez kvalitetnih priprema nema ni kvalitetne igre, ni kvalitetnog druženja. Nismo se bazirali samo na fizički deo. Mislim da je jako bitno da se oni druže, da su u sobama kad im je teško, posle teškog treninga, da pričaju o tome, da savjetuju jedan drugog, da slušaju, oni to dobro, vrlo, vrlo dobro rade. Tako da u smislu druženja i stvaranje neke hemije koja je neophodna za dobre igre i dobre partije, kada dođe vreme za to, su pripreme ključne. Evo da čujemo sada i momke. Dušane, kako je tebi bilo na pripremama? Da li se desilo nešto upečatljivo što ćeš pamtiti i kako ih zapravo prepričavaš? Pa bilo nam je baš lepo na pripremama. Najviše mi se svidio teren. I to i ne znam što još mogu kažem, šetnje su bile lepe i imali smo više treninga, ali smo imali vremena da se odmorimo. Da li je bilo teško trenirati? Bilo je teško trenirati, ali smo imali zabavu na trenicima. Uh-huh. Da li je ostalo nešto upečatljivo što bi mogao da nam ispričaš? Da li se desilo nešto interesantno? Pa sam put tamo je bilo, baš je bilo lepo. I cijela te pripreme su kao, ostaće mi uvek u pamći. I trka da, protiv trenera Zvonka Popovića. Kako je to gledalo? Pa sa njegove strane je bilo lepo, sa moje baš nije. Malo su me, kako kažem, zeznuli i tako. Dobro. I to ću isto pamtiti sa ovih priprema. Milane, za tebe isto pitanje. Kako je tebi bilo, šta ćeš ti negde pamtiti, kako će ti zapravo to ostati u sećanju? Bilo je lepo, samo što se povredio odmah prvi dan. Bićemo u sećanjima, samo zašto bili su možda najbolje pripreme do sada. Pošto je bilo na moru, ja volim more i... Samo vreme bi su bilo problem. Da li si prethodno bio na pripremama? Da. I ove ipak izdvajaš kao najbolje, zbog da. Čega? Pa ne znam, bili smo najzanimljiviji.
Dobro. Hajde onda da pričamo malo i o vama, odnosno vašoj karijeri. Evo, Dušane, kada si ti počeo da treniraš fudbal i zapravo zašto si baš fudbal izabrao kao tvoj sport? Pa ja sam fudbal krenuo da treniram kad sam imao 6 godina. Ne znam, tako drugari svi su trenirali ko meni, ne znam, sam se upisao i svidalo mi se jako. To znači da koliko već dugo treniraš? Pa 9-8 godina, tako. 8-9 godina, tako. Kakvi su ti negde planovi možda za neki budući period, gde sebe vidiš? Pa ne znam, to još ne mogu da ubacim u glavu, ali znam da ću trenirati još ovdje dosta u jedinstvu. Da li ti je teško nekada, da zanemarimo što je trener tu, da li ti je nekad teško na treninzima? Zapravo, pa teško je. Šta ti je najteže na treninzima? Pa teško je, ali nema toliko, mislim, ne može toliko bude jako teško sad da mi crknemo, da ne možemo šetati kući, ali bude teško, ali to sve prođe lepo. Dobro, ajde sad s tobom malo također da porazgovaramo o tome. Kada si ti počeo da treniraš i zbog čega si ti izabrao fudbal? Počeo sam sa 7 godina, isto drugari su trenirali pa sam i ja počeo. A što drugo pitanje? Kako ti je trenirati, kako ti je trenirati recimo u jedinstvu, kako je jedinstvo kao klub, kako bi ga opisao? Dobro je, ima dobri drugara. Ima dosta drugara zapravo i treni su okej, teški, ali... Da li ima nešto što ti je teško, a nećeš reći ovo sad pred trenerom? Pa nema. Nema? Sve ono, ili podjednako teško ili nije teško. A šta misliš zašto bi svi trebali da treniraju fudbal? Zašto bi ti pozvao nekoga da trenira fudbal? Pa ne znam, da stekne drugare i da postane ono, čovek, ne znam kako da kažem. Dobro, a koji su tvoji negde, da li ti imaš neke planove, odnosno želje, gde sebe vidiš, gde bi voleo da budeš za recimo 5 ili 10 godina? A voleo bi da se vidim u Partizanu. Znači navijaš za Partizan? Hvala. A ti, Dušane? Isto. A vi, treneru? Takođe. Svi ste Partizanovci, ja sam jedini zvezdaš ovde, okej. Okay. Vratit ćemo se na vas, treneru, kad smo već spominjali sam fudbal, odnosno treniranje, koje sve zapravo motoričke sposobnosti razvija fudbal, zašto bi trebalo trenirati fudbal? Pa, što se tiče fizičkih aktivnosti, sve, bukvalno se sve obuhvata, ali ja apostrofiram na sportskom, u sportskom smislu, naučiti da gubiš, naučiti da pobeđuješ, imati dostojanstvo i kad gubiš i kad vodiš, da se isto ponašaš, da ceniš protivnika i u jednom i u drugom detalju kad se to dešava, tako da tu negde ja i moje kolege najviše dajemo značaj na tom delu, da budu sportisti. Svi bi mi voleli da za jedno 10 godina, na primjer, neko od njih da ga gledamo na televiziji u nekom inostranom klubu i da kažemo da je on poniko kod nas. A opet kad malo spustimo razmišljanja, volili bi da ga vidimo u našoj prvoj ligi, da opet isto kažemo, pa onda da spustimo još niže, onda bi volio da ga vidimo bar u jedinstvu, da bude kapiten ili jedan od vođa neke generacije, a onda na kraju dana, ako ništa od toga ne desi, kad šeta ulicom, da kažemo, to je pravi sportista. Eto, to su negde gde mi apostrofiramo šta je najviše razvijaju, naravno, i razvija se kompletna fizika tela. Dobro, da li, od koliko godina zapravo deca mogu da krenu da treniraju? Pa već od 6. godine može da se dođe. To je više, da bude mislim, to više igra, animacija i da se zavoli, da kažemo, jurenje za loptom. I da se polako stiču radne obaveze vezano za sport. Da se organizuje škola, što je na prvom mestu, u stvari naravno zdravlje pre svega, ali posle toga škola, a posle toga da posle škole ćemo izabrati da li će biti neki sport ili nešto treće. Sada da se vratimo na sam klub Jedinstvo. Vi se trenutno takmičite u kvalitetnoj Ligi Vojvodine, to je prva Liga Vojvodine. Da li možete nešto više o tom takmičarskom delu da nam kažete zapravo kako ste prošli u prethodnom delu takmičenja? Pa sad je trenutno pauza, polusezona. Sedmi smo na tabeli. Što je jako, jako dobar uspeh, s obzirom da tu su stvarno dobre ekipe, pravi gradski klubovi, iz Renjanina imamo 3 kluba, ne znam, Novi Sad 2 kluba, tako da smo i prezadovoljni i nadamo se još boljim rezultatima, zato se i spremamo, zato i radimo naporno da bi što bolje imali što bolje rezultate.
Vi se, znači, od svih sremskih klubova izdvajate kao najbolje. Kakav je vaš komentar na to? Pa, ne znam, komentar nemam. Uvek neki žmarci prođu kroz stomak kad pričam o tome. Najbolji smo od svih, na polusezoni zauzimamo najbolje mesto od svih sremskih ekipa. Od Rume, Inđije, ne znam, mislim, stvarno je osjećaj jedinstven. I što najviše me raduje, budućnost je isto tako svetla. Ovo je izlazna generacija pionira, njih dvojica, što su danas gosti, ali sledeća godina će isto biti dobra, ako ne i bolja, i onda i kad taj generacija izađe, i onda će biti jako dobro, jer zaista trenutno u Branka Radičevića broj 5 se rade sjajne stvari s mlađim kategorijama. Sada, rekli ste da je sada polusezona, odnosno pauza, kada počinje, kada je nastavak sezone? 12. marta je prvo kolo, gostujemo komšijama Inđiji, tako da to je to. Koliko vi zapravo utakmica brojite, recimo, godišnje, koliko je bitan taj takmičarski deo? Pa, 14 ekipa ima u ligi, igramo 13 kola u prvom delu i 13 u drugom. Takmičarski deo je jako bitan u smislu, ako to je bukvalno liga, zadnji na tabeli ispada i ispada u Sremsku ligu koja je po kvalitetu baš dosta slabija, tako da bi naredne generacije, u slučaju ispadanja jedne generacije, naredne generacije ispaštale igrajući možda u godinu dana jednu ili dve kvalitetne utakmice i tu na samom, onda se gubi na kvalitetu i razvoju samog dečaka i igrača. Dobro, znamo koliko su bitne evo, utakmice, a kako zapravo vi igrače motivišete za utakmice i kako ih motivišete na treningu, da li postoji nešto? Pa malo specifično, dobro, ali to bi možda bolje oni pričali kako ih motivišem. Ja sam takav i kao igrač bio veliki radnik, volim da detaljišem stvari i uz pomoć svojih kolega i njihovih saveta nađem uvek pravo rešenje i da budu dobro motivisani i da daju maksimum. Sad koliko je taj maksimum, totalno je nevažno, meni je samo važno da oni daju maksimum, jer svačiji maksimum je različit. Ali kad vidim da dečak da maksimum, ja sam odmah zadovoljen. Hoćete nam onda vi momci sada reći kako vas trener motiviše na treninzima? Što on to vama govori, ali ima neku rečenicu, da li imate neki ritual recimo pre same utakmice ili pre treninga ili nakon treninga? Pa, na primjer, ja sam imao jednu situaciju u ligi kad sam promašio gol. I ne znam, hteo sam plaćati, bilo mi jako žao i trener me izmotivisao da će se to vratiti i kako će biti sve bolje i na sledeću utakmicu mi se vratilo sve. Znači na sledeću utakmicu si dao go. A kako to izgleda na treninzima? Da li on možda nekad viče na vas? Pa viče jedino kada na primjer ne slušamo i to baš zaslužimo, ali ovako ne. Ne. Sve je okej, da. Milane, koji je tvoj komentar na to? Kako ti vidiš tu motivaciju trenera? A trener voli da nas motiviše kad viče na nas. A rituali posle treninga je aplauz, a pre utakmice je pozdrav. Koliko vam zapravo to znači, to neko povezivanje pre ili posle utakmice ili pre ili posle treninga? Pa ne znam, nekako, kao srce mi se ispuni, ne znam, tako nekako. Mene motiviš da nastavim samo dalje i bolje. Kako vi opisujete vašeg trenera? Naš trener? Pa ne znam kako da kažem. Najbolji trener. Isto misliš? Isto. Kako je vama zapravo na utakmicama, koliko vama znači taj takmičarski deo? Da li vi sami možda imate lično neke rituale, kako se pripremate za utakmicu? Da li imate tremu pre nego što izađete na teren? Da, uvek tu trema i ne znam kako. Milane, ti? Pa isto imam tremu, ali prođe, posle zagrevanja prođe. Šta vam je, mogu da kažem, u glavi dok ste na terenu, dok trčite za loptom? Ne znam, razmišljam samo da pobedim. Samo najboljem razmišljam. Na kojim pozicijama vi igrate? Zadnji vez. Špic. Dobro, je li teško igrati na tim pozicijama? Biste volili da ste na nekim drugim ili je to to što želite? Ne, to je to što želim i neću preći sa te pozicije. Takođe. Koji su vam uzori u fudbalu, na koga se ugledate, da li ima nekog sa srpskog područja, odnosno domaći fudbaler i neki inostrani, da li izdvajate nekog? Ili upravo iz Partizana, rekli ste da ste Partizanovci, da li izdvajate nekog, odnosno koga izdvajate? Pa meni je omiljeni fudbaler Messi, a iz Partizana mi je Marković. Iz Srbije možda
na koga se ja ugledam je Mitrović. A ovako iz drugih klubova možda Vinicius iz Real Madrida. Uh-huh. A zbog čega Mitrović? Mitrović, pa ne znam, njega najviše onako volim, kako ga kažem. Ali ti se sviđa njegov stil igre, način? Da, sviđa mi se njegov stil igre, način. A Messi mi sviđa zašto ima čovjek kontrolu lopte, ono, savršeno. A Lazar Marković zašto on kapiten pravi, zna. Uh-huh. A recimo, gde se vidite za dve godine, da ne bude neka dalja budućnost? Da li planirate da ostanete za sad u jedinstvu, pa onda naknadno da idete negde dalje, ili u kom klubu biste voljeli da igrate, da imate mogućnost da birate od svih klubova? Iskreno, Partizan. Pa isto tako, Partizan. Skromno, ili, znači donekle. Ili možda Vojvodina, Novi Sad. Mhm, lepo. Dobro, onda ćemo sad preći opet na vas. Kakvi su klinci, recite nam, kako treniraju, kako i vi njih vidite? Pa, generalno, svi su dečaci onakvi kakvi jesu današnjim, nestašni su, ali su jako, jako poslušni u smislu da ispunjavaju sve zahteve. Neki put se to desi da je manje, padne koncentracija, pa ne mogu da ispune, ali mi onda malo popustimo, da, pa pređemo na šalu, na igru, da im bude zanimljivije. Ali generalno moram da kažem da su sjajni momci. Uh-huh. I da je pred njima sjajan period. Opet kažem, ne mora da znači da će igrati u nekim velikim klubovima, ali će imati sjajan život kao sportista, ako samo nastavi da trenira. A biti sportista ne znači igrati samo visoke lige, nego biti tu u jedinstvu i Stare Pazove, na primjer, i davati doprinos svom mestu da se bori u nekom kvalitetnom takmičenju. A koliko klub zapravo trenutno broji članova? Kako mislite, mlađe kategorije ili? Ukupno, a možete mi reći i za mlađe kategorije, pošto nisam baš pri prvom timu previše, za mlađe kategorije u Dom mladinaca brojimo, mislim, taj broj varira, ali oko 170 ili 80 dečaka iako u našim mlađim kategorijama. Uh-huh. A ovo što ste rekli da ste prvi od svih klubova u Sremu, ako se ne varam, to je jedan od najvećih uspeha u istoriji samog kluba, je li tako? Da, to bi moj kolega Boris bolje, zato što je on baš dugo u klubu, čini mi se od 2000-te kao trener, i on kaže da nije se takav rezultat još desio. Uh-huh. Iskreno se nadamo da će biti još bolji. Sad, za koju nedelju vam predstoji taj takmičarski deo, čemu se nadate u toj nekoj budućnosti što se tiče toga? Pa nadamo se samo da izađemo i da pokažemo svoj maksimum. Taj maksimum, ako je 5-0 za domaćina, ok, nema problema, ićemo nazad na trening, da treniramo, da naučimo da do godine budemo bolji. Nemamo mi ambiciju u smislu da budemo treći, drugi ili ne znam ni ja, bitno je da nismo poslednji, upravo iz onog razloga što sam rekao, da ne bi ispali i da ne bi ispaštale neke naredne generacije. Taj cilj je ispunjen. E sad samo izlazimo da napredujemo u svakom smislu. Ako smo odigrali protiv Inđije kući prošlo kolo, to je prvoj polusezoni, 2-0 za nas, idemo da i tamo pobedimo, zašto da ne? Nenade, Dušane i Milane, hvala vam što ste bili moji gosti, a vama, dragi gledovaci, hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilene septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.